Ja sam Bore, vi gledate Loud Pack Zone. Pazite šta radite, pazite šta gledate. Čuka mi je kasio, ali ne gledam na sat. Ako pričaš mnogo, moj slomit će ti vrat. Spominješ mi hustle, nisi jeo ceo dan. Imam šta god, koliko god, kad god. Reperi su broke, nemaju ni za sok. Tvoja mama loži se, šalje mi stalno smok. Ja nemam pojma ko je ovo, ali vidim da postoji jedan visok nivo kurčenja. Vidim da se koriste reči kao što su hustle i broke. Pretpostavljam da je ortak duboko u crnačkom repu, čim mu je to onako. Pričaš mnogo, moj slomit će ti vrat. Pa znaš kako, brate, generalno ovo kung fu fore, ovo moj slomit će ti vrat, to ono, znaš, da si rekao otvorit će ti lobanju i, brate, ono, gepekovat će te, brate, ili tako nešto što mi poznajemo, neke surove stvari, verovo bi ovako, dvojka te, bro. Mora to mnogo žešće i mora mnogo realnije. U kuću me kanda opet uneti ko badnjak. Koliko mogu biti pijan, ne može biti gadna. Pijani ko Rusi, nazdravljamo ko Bosanci. Ružu za djevojku nudi mi neki ganci. Speed je na dašci kafanskog WC-a. Gazda časti turu, će jebana ti žena. Brate, pa ovo me malo podsjeća na, mislim, onako u glavi podsjeća me na onu našu žvaku, onu Lego što smo radili s Marlonom. Isto neka pijana priča. Samo zbog ovog Speeda, brate, koji je odvratan. Ovaj tekst koji me nasmejao dobit će 4. Zanimljivo, nasmejao, to je bitno. Bitno je da te nešto nasmeje, ako treba da bude šala. Posle ću te sesti da te previje, zato ne diraj me kad se prepijem, u džepu imam rima kao ceo Harlem repera, mi smo, brate, problem, a on ti, brate, ne treba, šališ se, što me kačiš na ramenom, namerno budalo, lupat ću te kamenom. Ovo su već rime. Ovo je moj brat Stefan, koji, brate, uvek posle, brate, mog ozbiljnog pristupa pesmi, on dođe sa ovako nekim flowom, namerno, lupat ću te kamenom, znaš, ono, i u džepu imam rima kao ceo Harlem repera, te, bra. Kad uzmemo vreme, kad je ovo napisano i na kakvu matricu, to je verovatno jedna od prvih trap matrica koja je ovde napravljena, tako da reperi uradite školu i samo zbog te dve činjenice, ovo je čista 5, a i zato što mi je, brate, kum, ne mogu kuma da ocenim niže, brate. Metadonom je prskan ovaj ptarši i podelim ga gušterima, svaki mi se vrati. Aha, kao toliko je zajebano. Kuliram u zamci, pare grabim kao tači, ja sam zgutani majmun, upravo je dar. Pominjanje tačija u bilo kakve rimi mi je mrska, ovo je kec. Sasvim ozbiljno shvati, što manje ljudi zna šta radiš, lakše zaspiš, baki, ko će da se kači, scena mi u šaci, tijesna koža pantić, brzi dani, a ti kasniš bratić. Nemam pojma ko je ovo. Ali mogu da kažem da mi se sviđa što vidim da ima tu obrazovanost, što se kaže, tu široku obrazovanost, pa poznaje i domaću kinematografiju. A ja sam veliki fan Tesne kože i Pantića. Ko će da se kači, scena mi u šaci. Prvorazredna rima, što se kaže, ono, krenuo sam u prvi razred, pišem rime na zadnjoj svesci i kao ko će da se kači, scena mi u šaci, zbog toga ima minus. Što manje ljudi zna šta radiš, lakše zaspiš bakije. Vidiš, ovde je sad ovo jako ozbiljno. Tako da ovaj tekst, onako, i brzi dani, a ti kasniš bratić. Ima tu elemenata za potencijalno dobru pesmu, trojka, ali jaka trojka. Znaš ono kad ti kažu, jaka trojka, pa kao, jaka trojka, nije to neka trojka. Gucci Mane za ove majmune, dođi, klekni, ona hoće moj sladoled. Mala, imam više vanile od fabrike, samo liži, topi se dok hladno je. Ovo znam, ovo je sladoled, ovo je ovaj brat iz Hejza numero, ovo je numero. Poštujem sve to što radi ta ekipa, ceo taj novi talas i stvarno im želim jedan veliki uspeh da makar unaprede ono što smo mi postavili i oni pre nas, naravno. Ovo nije najbolji numero, ovo je numero, freestyle numero i on se neće naljutiti, ja onako čisto zbog objektivnosti
moram da dam trojku za ovo. Zato što ovo nije pravi numer. Ovo je numer koji se šali malo iz zeza. Pravi numer na nekim drugim pesmama. Tu ćemo da mu damo 10. U mom poslu je praznina ko u mozgu strejterima, njima i njima, ako ih i dalje ima, sad su gudra i debljina postale deo mainstreama. Ako mrziš narodnjake, bajo, gubi se odavde, mrš, pa ćeš posle iz Kanade da plačeš uz Bože pravde. Probat ću sada da malo razumem, da raščlanim ovo. U mom poslu je praznina ko u mozgu strejterima. On point, okej. Njima i njima, ako ih i dalje ima. To sad on kao nekom preti, kao njima i njima. To taj gas, ne znam. Sad su gudre i debljine postale deo mainstreama. Istina, ali ne samo mainstreama, ima ga i u undergroundu. Ozbiljno. Ozbiljnije nego u mainstreamu. Ako mrziš narodnjake, bajo, gubi se odavde mrš. Za ovo dobija 10 kod mene, jer to što mogu da otpevaju narodnjaci, recimo, evo sad napravimo malo primer, naprimjer to što peva Šaban Šaulić, ne bi moglo da otpeva recimo jedna Beyoncé. Za mene je to ipak nešto. Pa ćeš posle iz Kanade da plačeš uz Bože pravde. Sad ne znam, ja sam ovo sada razumeo, da li misli sada na te neki kao naše ljude preko koji toliko vole Srbiju pa sad kao plaču uz našu nacionalnu himnu, nisam to razumeo. Samo zbog ove rime, ako mrziš narodnjake, bajo, gubi se odavde mrš, i zbog ovog mrš, mora da bude trojka. Mira pod zemljom, Biković Rus, ministar Mali, Gojković fali, u skupštini Šešelj, Anđus u glavi, sve mi se meša, Tešanović teša, Miroljub Petrović, skupljanje keša. Ja ne mogu sad sjetim ko je ovo, ali čini mi se da je ovo neki momak koji sve vreme nabraja političare i to. Ovo je fenomenalna stvar, ja ne znam ko, ne mogu da, ali čuo sam pesmu, Uncle Joe mi je pustio ovu pesmu i, brate, ja sam se oduševio kako je on sve to naređao i kako je sve, ima tu još jačih rima, ako je to ta pesma, gde sve vreme ide kao o političarima sve. 5, brate, evo, nisam ja tako strog, 5 za ideju. 5 za ideju i važno mi je da napomenem da ovo nije pesma napravljena kao u tom nekom fazonu, kao sad, kao Mira pod zemljom, Biković Rus, nego je napravljena u nekom trap, modernom fazonu, a svi mogu da je razumeju, zato me je kupila, brate, 5 za ideju. Nisu uspeli ni juče ni danas, sutra budit će ih nada jer su borci, malo praha preko stakla uz Bigija i Paka, dok broje sitno, ali nisu u vojsci. Ovo je verovatno samo jedan deo neke šire, deluje mi da je ovo možda neka ozbiljna pesma, ali ovako kad je ovo izvučeno, nisu uspeli ni juče ni danas. Sutra budit će ih nada jer su borci. Zašto onda malo praha preko stakla, to mi sad nije jasno. Deluje mi kao neka rima bodrenje. Uz Bigija i Paka, dok broje sitno, a nisu u vojsci. Ne mogu da sagledam celu pesmu, malo je ovo čudno. Meni sad ovako kada čitam, može da bude i jako dobra pesma, može da bude i nešto što nije jako dobra pesma. Ostaćemo tu na trojci. Deluje mi kao neka pesma koja je bodrenje neko i onda ću da dam trojku za to. Ne mogu da provalim. Grlim sestru, grlim mamu, Bog je svedok, Bog je svedok. Pare stavit ću u banku, Bog je svedok, šta sve radimo za hranu. To je lepo, sad smo na nivou da od zike stavimo na stranu. Kapuljače u mraku i svi nešto su u ratu. Brate, ili si protiv nas, ili s nama si u paktu. 5 se trenutno tako ja osjećam. Na oči suze mi poteku, kakve samo guze imam sada ja u šteku. Mora odmah da ih zovem, ići ću do apoteke da kupim kondome, Magnum. Jer ja neću kondilome, a znam da ga ove fuksi naopačke lome. Pa ovo je neko karanje rima i zato što se promoviše što se kaže neki dobar muško-ženski odnos i zato što koristiš kondome, 5. Moramo damo primjer mladima. 5, ne znam ko je, ali dajem 5. Tražen sam, brate, kao da sam dićma, dok u Beču kidam, kući traži me Rija. Moli se majko još večera za svog sina, jer mi kila u torbi vrela ko zaražena igla. Pa dobro, s obzirom da poznajem dosta ovakvih priča, ljudi se traže, snalaze, bore, 4. Nije treba da otkrije lokaciju, brate, gde je.
ako već sve to radi. Nije baš treba da se otkrije. Hajde, neka bude to zamerka, čisto da opravdam svoju ocenu. Bitao sam Eagles i Pink Floyd. Ostavio bih ovako.